Šesti po redu Stelini dani su održani u znak sećanja na jednu mladu zvezdu Stelu Gundelj koja je ovaj svet napustila prerano. Prvog dana manifestacije je održano literarno veče na kojem su učenici osnovnih i srednjih škola predstavili svoje radove u prozi i poeziji pod nazivom Zvezda kao inspiracija. Svaka zvezda, sve što mi naučimo, sve što vidimo i svi ljudi koji poznamo predstavljaju neku svojstvenu zvezdu. Da čuvamo ono što imamo i da budemo skromni prema onome što imamo. Završnog dana je održan centralni događaj koncert za našu zvezdu. Na bini su nastupili članovi ansambla koji su odrasli sa Stelom i zajedno načinili prve folklorne korake, kao i gosti koji su se priključili pre svega ovom tužnom događaju koji održava sećanje na jedno divno biće. Stela i ja smo bile dobre drugarice i bile smo nekoliko dana pre nemilog događaja zajedno, čule se i sve, tako da za nas koji smo duže u ovom ansamblu, Stelini dani imaju poseban značaj zato što svaki put kada igramo, setimo se nje. Stelu sam lično poznavao i motiv da dođemo sada i pomognemo ovu manifestaciju je taj što nažalost ona nije dočekala da bude veteran kao što smo mi sada. Organizator manifestacije i ove godine je folklorni ansambl Dukat na čelu sa rukovodiocem Svetlanom Rudić. Podržavamo redovno, ne bismo li na taj način oteli od zaborava jedno izuzetno biće, nada sve plemenito, pametno, lepo, talentovano, vredno, uspešno, koje je, eto, već 6 godina, ne volim da kažem pod zemljom, nego kažem među zvezdama. Prepuna pozorišna sala svedoči da je ova manifestacija itekako važna za Staropazovčane i da iako vreme prolazi, dragi ljudi se ne zaboravljaju.